Jeste ljudi, Kiki Gamer opet na QuickCraft, sa nama je Gospoda ili ti Ice Killer, javi se. Kroz YouTube. Ja vam da verujem. Nismo ni krenuli, već sam tu bio. Eto vidite sad me ovo nastaje, ne Čočo Master. On me natera da pšuje. Evo ti ga na! Ne, to nisi bio ti, ja. To je bio Čočo Master. Ja ubiju často. Brat, taj mora da ima još toliko poka. Školam te ti samo jedan kilić. A ti koliko imaš? Jedan. Što? Ne, aha, vidim. Ovo Čočo Master mega haker. Sam se ti kaže. Dobra, tu vidi ovo, ne gleda. Vidi ti njega, on dijamantsku ovu. O, pa ubija sam Čočo Mastera. Ja sam tebe. A sam to ubio jačeg lika. O, ubio sam Čočo Mastera, pa kako igram ja, pa to je nemoguće. Pa ja sam ubio njega printera. Kako hako čovjek, ko ti? Ja hakujem, šeram screen. Kako lik puca nenormalno. Lik ima DMD. Puf! Ovo je Čočo mega haker. Brate, ovaj Čočo napravio quadra kill, brate. Penta, šta to? Tehno? Reci fair. Sam te. A daj, brate, nije pošteno. Ne? Da. Da. Haker živi. Jo, brate, dobro nisam pogodio. Ćao. Čekaj Čočo Mastore. Ode Čočo. Double kill. Čočo onda ti. Čočo. Žuf! A već je tu. Ovaj Čočo Master, ja ne znam odakle mu da ima ide lopata, Đorđo. Platio 1000 evra za to. Da, 1000 evra, brate, da kupiš onaj... Cijel svijet, brate, za 1000 evra. Čočo je haker ko ti, ja nam da verujem. Vi ste braća pa haker... Ja haker, ja samo imam Optifine, ništa više. Plus par hakova koje su nazvali. Ja sam ubio Čočova. Ajde, ti kao ne hakuješ, a? Nope. Ne, samo imaš ono viška item. Moj jest. Jurim ga pola sata. Ja sam onako čibućiri da. Pa da, ako normalno hakeri putiv, da. Jo, vidi ovo, brate, znači kako mi... Ćao. Čao, perojte. Ajske. Mene puca. Jo, Čočo Master, brate, na gotovo. GG. Ova epizoda je ljudi bravo brzo prošla. Lag. A možda je kraj igre. A? Pa Ice, ti si... Kako si glupa, Ice, lag, brate. Ti si bio drugi, brate, s 8 kilo, ovaj, brate, pobedio. A još jednu, možeš? Čekaj. A neću, brate, možda dugo traje, morat ću puno skraćivati video. Ako Čočo Master ne uđe, onda je ništa. Ništa ljudi, to bi bilo to, do sljedeće epizode. Šta da kažem? Poz.